nameri da vam poželim sve najbolje u novoj 2010. godini, kao i za nastupajuće božićne praznike, želim da vam kažem da sam kratko razmišljao ko bi bio najpozvaniji da u ove blagdane bude moj sagovornik. On je čovjek koji brine o očuvanju nacionalnog blaga. Na čelu je nacionalnog ansambla pesama i igara Srbije Kolo iz Beograda, čiji je član od 75. godine. Kao vanserijski igrač narodnih igara, mogao je na sceni skoro sve da izvede. Pomalo sa setom podsjeća da je imao odraz veći nego bilo koji košarkaš. I pored vitalnog izgleda i zdravlja, Radojica Kuzmanović namerava za godinu i po dana da ode u mirovinu, da se posveti porodici i da oživi uspomene iz detinjstva iz Ostre, sela na domak Mrčevaca. No, krenimo redom sa pričom sa radnog mesta. Kako sam došao u Kolo svoje vremeno 75. godine, tu je bilo jako puno igara iz Hrvatske, Makedonije, Slovenije, Bosne i Hercegovine i poneka igra iz Srbije, dakle sa Šajkačom, ja tako mogu da kažem, sa Šajkačom i Šubarom bilo je svega tri igre. Ostalo je morao neko da mi objasni, pošto sam mlad došao iz amaterskog ansambla, što kažu kao amatera, to bi Rusi imaju možda malo lepši izraz, oni kažu samoljubitelji, nešto što volimo. I onda nam zamislite koji je to Božji dar da nešto što volite, što u stvari se bavite kao hobijem, a onda vam to preraste u profesiju. Mislim da to zaista jedna privilegija ljudska, u stvari ovako Bogom dana i poklonjena. I kad sam došao u Kolo, bukvalno tako, kad pogledam igre iz Prizrena, kostim, kad vidim muziku, čujem, morali su da mi kažu, da mi objasnu. Pa ne znam, neke druge kostime, sve ostalo. Dakle, jako malo, čak svojevremeno su neka publika rekla, kad smo mi završavali koncert, pa ja volim da oslušam publiku i kao igrača, i pogotovo sad kao direktor, kažu, pa sve, malo igara iz Srbije, iako je bilo sve igara iz Krajine, iz sa Kosova, iz istočne, južne Srbije, iz Vojvodine, ali one centralne šumadijske varijante je bilo jako, jako malo. Ali bez obzira na sve, to je taj neki početak, to tako se moralo i tako je krenulo, ali Kolo je već tada imalo preko 115 koreografija. Dakle, ja kad sam došao sa 1975. godine u Kolo, 115 koreografija, 4 scensko-muzička dela, dakle, celovečernje predstave, nalik operama, baletu, dramskim predstavama i nekoliko kolaža, skupa tradicionalnih pesama, igara, obreda, običaje i starogradski program je tek tad krenuo. Tako da, jednostavno, Kolo je imalo jedan veliki zadatak, a osnovno, kasnije smo mi to tek ulazili u tu neku misiju, viziju, šta Kolo treba zaista da radi. I sad smo došli u ova vremena, upravo pokazuju da više nego ikad je Kolo potrebno, jer vrlo brzo se razmenjuju informacije, vrlo brzo su saznanja šta se dešava u Japanu, Južnoj Americi, makom delu zemaljske kugle, brzo se prenose, evo sad je poplava trbušnog plesa, definitivno Kolo je tu i uopšte sve institucije, zatim i amaterski ansambli. Mi se borimo da jednostavno sačuvamo ono što jeste iskonski nešto, barem ono što je 18. s kraja 18. i naravno 19. vek što se tiče tradicionalne umetnosti. Dakle, umetnost koja je sama nikla u narodu, gde je faktički narod autor, a mi smo, za razliku od ostalih, dakle, mi samo treba dobro to da naučimo, dobro da prostudiramo, da bukvalno očistimo sve elemente i da dođemo, kažemo, e, to je zaista naša tradicionalna igra i da je samo držimo takvom kako jeste. Naravno, Kolo ima i taj deo, Kolo ima i deo gde je nadgradnja umetnička, dakle, taj neki kulturni deo koji ipak je savremenijeg pokreta, kao što su i baleti, i moderni baleti u krajnjem slučaju, a i kao što rade neki drugi svetski ansambli. Kao i treći jedan moment, a to su, mi kažemo, etno predstave, dakle, ili etno teatar, dakle, gde pokušavamo da naši igrači budu i glumci, da budu i pevači, da budu ono što jesu igrači, a mnogi od njih i muzičari. Dakle, Kolo je sada, ja mogu da kažem komotno, dakle, jedan profil da bi se bilo u Kolo umetnik, da bi bio neko igrač ili uopšte čak i muzičar i bukvalno jedni drugi više se ne zna ko šta radi u onom pozitivnom smislu, su kompletni umetnici. Dakle, ne mogu znati samo dobro da pevaju i onda odu u operu i oni su pevači, usput nauče malo i scenskog izraza i kretnji. Dakle, ovde bukvalno je potrebno kompletan instrument umetnički, a to je ljudsko telo, mora biti maksimalno obučeno i za igru, i za pesmu, za glumu, da lepo izgleda, da zna da odgovori svim scenskim zahtevima i ono na kraju da dugo traje, što je najteže.
Kako ste vi uopšte ušli u ovu priču očuvanja nacionalnog blaga? Pa ja sam vrlo rano, mogu da kažem zaista vrlo, vrlo rano, kao i svi, verovatno i danas što krećemo preko škole, neke sekcije i tako dalje, tako sam i ja krenuo, iako sam imao jedan veliki pritisak unutar porodice, pogotovo od majke koja je bila vrstan narodni umetnik, vrstan pevač, igrač, svirač i bukvalno i mene i sestra je učila to da igramo i uspela je u tome, moram da kažem, ali već tamo rane, negde 70. godine, dakle sa mojih 15 godina, tad sam bio u Loli Riberu, počeo sam da igram u Vasi Pelagiću u Banja Luci, tamo su bili, otac bio na službi, pa su tamo živjeli, pa kad sam došao u Beograd, 69. godine, stric me odveo u prvu Krsmanović, pa kad su vidjeli da sam ja jako mlad, onda mi je gospodin Branko Marković rekao, kaže, idite vi prvo, odvedite ovaj malu gradovicu, bukvalno tako su mi zvali, u Lolu, pa kad on stasa za studentske dane tamo, onda neka dođe u Krsmanović. Naravno, ja sam otišao i nikad se nisam više vratio kao igrač u Krsmanović. I od 9. septembra 69. ja sam postao član Lola Ribara, do 75. do 4. oktobra i zaista sa Lolom tu sam naučio jako puno. Maksimalno bio posvećen od nekih 7 dana u nedelji, ili tako? Ja sam 6 dana išao na probe, razno razne. Od tog nekog trećeg, drugog ansambla i izvođačkog ansambla. Pa onda sam već rano, odmah u 70. godini, ja sam počeo da vodim treći ansambl, da je učim i mnogo starije ljude, to jest to vreme studente i omladinu, mnogo stariji koji su od mene, ali sam ih učio, oni su ispoštovali taj moj neki igrački autoritet koji sam imao, a ne onaj kako izgledam i koliko sam strog. Da ste sa 17 godina vodili prvi tim Lola. Jeste. To se desilo da sam ja vodio u stvari drugi ansambl. Taj takav ansambl stasao, već sam izbacio 2-3 garniture za prvi ansambl i došlo je do toga, znate, kao i sada, ide leto, ponude stižu za gostovanja i umetnički vodilac tada, moj učitelj, Vladeta Vlahović, kaže, da li si ti u stanju da vodiš ansambl na jedno gostovanje? I mi kažemo kako, pa kaže to će biti sa 2 izvođačka ansambla Lola, jedan ja vodim za Francusku, a drugi ti vodi za Grčku. I ja sam tada, Boga mi stao, pripremih i Boga mi smo zaista imali sjajno gostovanje od nekih 20 dana u Grčkoj i eto, to je ovako kao kruna te moje neke mlade rane ljubavi i bavljenja, već kao pedagog, dakle ne samo kao igrač, naravno igrao sam u to vreme. I onda, nakon toga, zaista sam bio vrlo zadovoljan, to je bila Belgija, Engleska, moja prva turneja, 45 dana. Mislim da je to bila prekretnica sa mojih 15 godina, kad smo krenuli 4. oktobra za London. I to putovanje kroz Evropu, od Beograda, Minhen, pa voz na feribot, pa preko La Manša za Englesku. Znate, dečko koji nisam dalje otišao, najdalja relacija Banja Luka, Beograd je bila, što sam prešao vozom ili autobusom i onda odjednom krećem na tako daleki put. Međutim, sve se nekako pokrenulo, 72. godine sam već išao na jednu dugu, veliku turneju Lole po Kini, to je trajalo preko mjeseci i po dana. Samo put od Moskve, dakle vozom do Ulan-Batora, je trajao 7 dana i 6 noći i još 2 dana i 2 noći do Pekinga od Ulan-Batora, u povratku od Vladivostoka na ovom, pošto tako išli smo tim dužim, 8 dana, 9 noći, dakle zaista je to trajalo i jedno veliko iskustvo sa tih 17 godina. Već sljedeća godina je jedna duga turneja, 2,5 meseca po Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi, što ja volim da kažem, u to vreme sam ja bio solista već Lole. I to je bio prva neka, ovako da kažemo, novi trend u našem. Pokojni gospodin Bata Grbić napravio iz koreografije jednu sjajnu predstavu Freska Viva. Ja sam bio jedan, u stvari ne jedan, bio sam glavni, imao sam glavni lik u nekoliko koreografija kao solista. A mi smo za 25 dana imali 16 koncerata u Madison Square Gardenu. Dakle, nijedan umetnički ansambl do tada nije imao, a ja volim da kažem, ja sam jedini solista koji je, eto, 16 dana za redom, u stvari u 22 dana
izveo 16 koncerata pred svako večer bez 3.500 gledalaca nije bilo u sali. Dakle, nešto što ovako se meni desilo u startu, na početku karijere. Tako da, bukvalno čovjek sve više i više to krenuo da voli svakim danom, svakim koncertom, svakom godinom. I onda 75. godine ja sam više sad u Loli počeo da stvaram nove igrače i da formiram taj drugi ansambl da prelazi u prvi, a sve manje sam igrao. I bukvalno, gospodin Dragomir Vuković, moja sestra već igrala u Kolu u to vreme, pa kada će doći brat, pa kako će, tako da, šta bi naravno kroz šalu sve to, ali ja sam sve manje igrao u Loli. I bukvalno ja sam u Kolu došao samo iz jednog razloga, da bih igrao više. Smo imali jedan sastanak, to je i ljudi koji rade, ja sa igračima, i bukvalno kod svih, i svi koji su prošli, ovde se nema, Kolo se ne dolazi ako ne volite istinski to čime se bavite. A naravno, mnogo je ljudi prošlo mimo Kola, iako su trebali možda da zavire u Kolo, kao i što su neki došli u Kolo, eto, sticajem okolnosti, saznali su, pa se bila potreba, pa su došli, iako možda svojim kvalitetom nisu bili na nivou kao oni koji su prošli mimo Kola. Definitivno, znate, veliko odricanje, kao i u sportu vrhunskom. Ovo je zaista vrhunska umetnost i igrač, dakle, taj osnovni instrument igre, to je ljudsko telo, mora biti u vrhunskoj, pre svega fizičkoj formi. Da pustite i da to znalački iznese i da kreira tu umetnost kojom se bavimo, dakle, nešto što je vrlo odgovorno, znate, kad se nasleđuje, što kažu, s kolena na koleno kuća, neka pozicija u porodici, onda se bira, ako to nije baš najstariji sin ili onaj kome pripada, bira se onaj koji je najvispreniji da će uspešno voditi tu porodicu, pogotovo ranije dok smo živjeli u zadrugama. Tako i ovde, da mi pustimo igrača na scenu, da izađe, da pre toga nije imao dobru pripremu, pre svega mislim na svakom elementu, od igre, fizičke kondicije, pevačkog dela, vizuelog i naravno jako puno priče i objašnjavanja čime se to bavimo i šta predstavljamo i kako treba da predstavljamo. Dakle, kao vojnik ne može svako da bude u gardi. Znate, toliko vojske ima širom sveta, ali ima jedna jedinica koja se kaže garda, koja služi za počasti, koja služi za, zna se za kakve prilike, dakle posebne prilike, e, Kolo služi za posebne prilike. I ono što Kolo radi, bukvalno, ja kažem, svi ovde moraju biti u tom vojničkom smislu na najvišem gardijskom nivou što se tiče vojnika, to jest ovde umetničkih izvođača, a bavimo se takvom umetnošću koja traži najviše, najkompleksnija je. A što se tiče obučenosti u startu, imamo najmanju obučenost i najmanje obrazovanog igrača. Dakle, u startu, ako dolaze iz amaterizma, on mora da je bio strahovito posvećen tome kao amater, da kasnije kad se dođe u Kolo neko oblikuje to što je došao, da mu da program i još malo da ga podigne. A što se tiče u moje vreme, škola nije ni bilo uopšte ni govora o nekom školovanju, tek od 86. godine, 85. 86. godine, pri baletskoj školi je otvoren odsek za igrače narodnih igara i evo mi sad imamo skoro 50% u našem ansamblu igrača iz sa tog odseka, ali mi nikad nećemo dozvoliti da 100% bude. Iz jednog prostog razloga, što širom Srbije, niču što bi se reklo u pesničkom smislu, pupoljci takvi, takve lepote i ženske i muške koje u igračkom, pevačkom, tom muzičkom, onda karakteru samom, tako da to ne možeš baš škola da da.
A drugo, ako prepustimo da sve to bude školovano, izgubit ćemo taj tradicionalni pristup i kopču sa narodom. Tako da nama potrebno, pošto naša umetnost izlazi iz naroda, nama su potrebni i vrsni predstavnici narodne tradicionalne igre koji dolaze iz tih naroda, iz naroda, a ovde ćemo uzeti i ove koji su školovani, onda jedni ove će malo da vrate dole, a ovi će zbog njih da idu gori, tako da ćemo dobiti zaista, ja mislim, jednu pravu kombinaciju. Pa i u svakom fudbalskom timu nemate sve, ne znam da su Messi ili Dragan Džajić ili ne znam, Žegularac, nije bitno pišu oko, dakle uvek je bio 1, 2, 3, a ostalo, dakle, treba ekipa da bude dobra. E, mi pravimo ekipu, a iz toga naravno gledamo i kad, ako neko hoće da iskoči, mi mu još pomažemo. Nismo ti da ga vraćamo, nego kontra pomažemo i stvaramo tako lidera i određene i umetnike za određene specijalne momente u našem programu, to je za posebne koreografije. Tako da, igrači, svako ima šansu, bukvalno svako ima šansu ko se bavi ovim, ali mora biti posvećen. Dakle, površi ono amateri, znate, te u jednom sam ansamblu, pa ovaj putuje za Španiju, ja tamo vraćam se, idem sa ovim i tako dalje. To je dobro i to se jednostavno zadovolji ono što želi, jednostavno želi da putuje. Nije mu bitan nivo i pozicija u nekom rangu gde se nalazi. Sad imate igrače kojima je bitno u startu, kad krenu da igraju, pogledaju možda, vide naš koncert, vide neki na YouTube-u neki klip ili imaju našu videokasetu i kaže, ja bih volio, onda si bukvalno raspituje, sprema. Sad i napravili takav sistem prijema novih igrača, tek sad još ove godine će biti kvalitetnije, gde ćemo praviti pripremu za audiciju, dakle trajaće jedno mesec, dva dana, sama priprema za polaganje naše audicije, da jednostavno damo šansu svima, jer moguće da se neko uplaši na audiciji. Verujte mi da je audicija u moje vreme bila kakva je sad, kako sam ja oformio, ja audiciju položio ne bih. Da bi to bila šteta ili ne, o tom potom. A kako je bilo? Pa bilo je ovako, ja sam došao, moram iskreno kažem ovako, neko kaže sad da ne bude neskromno, ali stvarno je tako, ja nisam čovjek koji leti visoko, pustio sam da me ponese let, ali sam uvijek znao kako ću doskočiti, to je jako bitno da to prizemljenje bude bezbolno. Ali bukvalno mene su zvali na audiciju, pa čak ja sam sa Lolom, audicija je bila zakazana 9. septembar, pardon, ja sam bio na mediteranskim igrama sa Lolom tada u Alžiru i došli do pomeranja leta aviona, pošto su prvo sportisti zbog svojih obaveza po klubu, mi ostali kao kulturna delegacija, Milina još 7 dana i mi se vraćamo 11. audicija se u kolu pomera na 12. i ja sam došao 12. Znate, sami tim što se pomerilo zbog mene, verovatno da nije bilo problema da me i prime, ali bukvalno sam bio pozvan u kolo, kao što se sad pozivaju sportisti, umetnici da gostuju, ne znam, Boris Nikova su zvali ovde ili onda da gostuje, naše istaknute operske pevače, umetnike, baletske, takođe, fudbalere. To je nešto što ide, a ima tamo i gde se šalju kasete pa da neko vidi pa uzmu na probu. E, ja u kolo nisam došao na probu, nego sam baš bio pozvan od strane rukovodstva, koje me je pratilo pre toga nekoliko godina i bukvalno vidjeli ja do tog momenta dok nisam osetio da u Loli malo igram. Jednostavno, bilo mi lepo, čak je to i finansijski u to vreme, pošto sam ja već radio taj neki profesionalni deo, tu negde na istom nivou bio, ali bukvalno želja za što više igre, za što više igranja i putovanja sa kolom, naravno, dovela me u kolo i nisam, definitivno nisam pogrešio, kažu kad bih ponovo sve iz početka, ja bih sve isto i na isti način. Čak ne bih pametnije, jer ne bi bilo to vjerojatno tako lepo i slatko.
sama audicija, kad sam došao, ja se sećam, ja sam voleo Trojanac sa mojom kasnijim partnerkom, ona je nažalost umrla, Jelanom Vertić, pod rukom sam odigrao, kaže, ajde, ona je bila demonstrator, dođi, kaže, da odigramo Trojanac, ja odigram dve, tri varijante Trojanac, rekao su, hvala, doviđenja, saznaćete rezultate, da, to je otprilike bilo sve, iako je to bio isto kao sada, jednostavno, meni je bilo drago i ljudima oko... Imali tremu te? Jesam. I tad sam imao tremu. Ja uvek sam bukvalno imao tremu. Ja kad sam u Lolu dolazio, čak i kad sam primljen, čak i kad sam došao u Kolo, ja sam dobio isto prvu platu. Tad je radnički savjet, direktor predloži na radnički. U stvari zbor radnih ljudi je bio, ne radnički savjet, kolika plata. Tad je Mihajlo Kuzmanović, svi su mislili da smo u rodu, mi nismo u rodu, vrstan igrač, solista, izvaredan. To je jedan sjajan igrač, kasnije moj šef. On imao 220.000 platu. I ja sam došao, još nisam zaigrao, faktički, u stvari, bilo je 3 meseca probnog rada i onda kad su me primili, koliko je od zboru radnih ljudi, on je predložio 220, niko se nije bunio, to je bila druga plata sa istom vrednošću, što je zaista meni tada bilo sjajno, iako tad igrač nije baš bio dobro kotiran u kući. Tad plata od 220.000 tada, 75. godine, bila je 13. 14. plata. Dakle, ono, zbog čega Kolo postoji, to je zbog igračkog nasleđa pre svega, nosioci i glave Perjanice, te igre su bili negde 13. 14. Bili su tu direktori, asistenti, šefovi, pa šef orkestra, pa prvi muzičar. Evo sada, ja kako sam došao, ja sam to promenio i dve plate igračke u Kolo su na nivou direktorske plate. Tako da ne treba gledaju direktorsku, ne gledaju, svako može imati najveću, to jest najvišu platu u Kolu, samo ako bude zaista najbolji igrač. Ja sam posle 94. godine, ja sam otišao iz Kola kad sam bio šef igrača iz razloga što možda, ne možda, nego nisam bio zadovoljan nekim stvarima unutar kuće, kako se to radi, šta se planira, na koju stranu i da li idemo dalje ili se vraćamo nazad. I takav sam čovjek, ja sam saradnik, nisam hteo da se nešto bunim i ostalo, ja sam otišao pa sam sam sebi rekao ovako, zaista ti misliš tako kako misliš, ti ćeš uspeti i na drugom mjestu ne mora to biti u Kolu. I zaista, tad sam radio u Srbija IMT, kulturno-umetničko društvo, gde sam dugo radio i paralelno čak da sam bio u Kolu ranije, pa sam poslije toga što je prvi put u istoriji, to je kao iz Zvezde kad se pređe u Partizan ili iz Partizana u Zvezdu, fudbaler, dobio sam poziv iz Krsmanovića da vodim Krsman. To je prvi put da da je stasao u jednom ili drugom, da je kao bilo igrača koji su išli tamo vamo, ali prvi put da je neko koji vodi ansambl dođe poniko jednom da vodi drugi. Krsmanović je tu, zaista, naravno zahvaljujući gospodinu Slavku Antoviću, koji je vodio pre mene ansambl, gospodinu Srboljubu Ninkoviću, poznavanje ranije sa Brankom Markovićem, bio sam asistent kad smo radili Koštanu, još neke koreografije ovdje u Kolu, prilike ušao sam u samu problematiku i siže Brankovog programa što je bio Krsmanović, jednostavno to mi je bila ideja da održim. I kad sam dobio 2002. godine poziv da se vratim u Kolo na mesto umetničkog direktora, ja sam to prihvatio samo iz jednog razloga, što u našem poslu, ako želite da postignete sve što se može postići, a mene pre svega interesuje kvalitet, program, i bukvalno u Kolu granice ne postoje, to je krajnja, najviša tačka, ovde bukvalno to je sve otvoreno, onda zaista to može da se uradi samo u Kolu. Iz više razloga, ili imate stalan ansambl, i igrački, i muzički, imate stalan servis koji prati tu umetnost, mislim na sve osoblje koje radi tu, imate finansijsku neku stabilnu situaciju, bez obzira kakva je, da li ona manja ili veća, ali imate stabilnu finansijsku situaciju i bukvalno vi možete da planirate neki razvoj. I ja sam jednostavno, prvo kad sam došao u Kolo,
Vrlo brzo sam postao i direktor ove kuće, sam mesto pozicije umetničkog direktora. Evo, onda sam već sasvim drugačije, više nisam gledao samo program, nisam gledao samo koncert i samo igrače. Onda sam gledao kada odem u penziju i mnogo dugo posle mene da ova kuća bude uspešna, bude stabilna, jer Kolo nije imalo pre toga temelje. Kolo imalo dobar program, imalo dobre igrače, dobre svoje saradnike. Malo će... Kaži. Tako da mi je jednostavno želja, kako sam došao, kako sam se vratio u Kolo, u startu sam razmišljao o tome da postoji dobre temelje, a temelji ne mogu bez ljudi. Dakle, sve ono što po meni Kolo nije imalo osim dobrog programa, dobro igrački ansambl, muzički, puno koncerata i tako, to je samo jedan segment, to je vrh piramide. A piramida se sastoji u ljudima. Da ne bismo dolazili u situaciju da nekad nekoga vraćaju iz penzije, da zaustavljaju Radojicu sutra kad bude trebao da je normalno u penziju, da ne izvlačimo igrača iz kola, igračko kola, pa kažemo, evo danas i ti asistent ili šef, ko će biti umetnički, dakle, Kolo mora samo da brine o sebi. I ja sam bukvalno u početku dogovor sa ljudima iz ministarstva dobio jedno ovako, da kažem, zeleno svetlo, da mogu tako nešto da pokušam i mi smo krenuli da školujemo ljude. Folklorni odsek za pedagoge u Kikindi pri njihovoj pedagoškoj. Dakle, sad smo izašli, već imamo dva diplomca koji su svršeni, to je Kolo njih finansiralo. Zatim imamo muzičku školu, dakle, dva muzičara smo finansirali, našeg harmonikaša i našeg svirača na tradicionalnim instrumentima i drugog svirača na tradicionalnim, dakle, dva svirača, kao i dva igrača u baletskoj školi i jednu pevačicu na etno oseku. Dakle, imali smo negde tu oko 10 stipendista, što nikad nije bilo i uopšte sada u državi, kada pogledate, nema, to niko ne radi. Ali bez te neke svesti da sutra kad mi odemo odavde, da ne bude ono baš ne briga posla, nego bukvalno neka ostane kvalitetnim ljudima. Kvalitetnim ljudima i u izvođačkom smislu, u rukovodnom smislu i oni koji će zaista napraviti, praviti neke puteve u budućnosti. Šta se dešavalo posle? Završi se karijera? Pa to je bio... Razlika nekad i danas. Da. Pa ja znam da su svi direktori koji su dolazili, a ja sam ih promenio jedno desetak u Kolu. Imali su najveći problem, odmah u startu, prvi je problem bio da oteraju starih igrača, da se reše starih ljudi, da se reše ljudi koji ne mogu. Znate, to mi liči na onu našu, u našoj tradiciji postoji taj obred, lapot, kad se ubijaju starci, znate, kad više ne može da privređe, on može ništa da uradi više, onda sin stavi oca na obuče ga, stavi ga na leđa, pogaču, budak i u vinograd i tamo ga stavi pogaču po glavi i tako se rešavaju starace. Malo mi je to ličilo na to, a ja nisam to hteo. Prvo, ja nisam nikoga ovde primio od tih starih igrača, neki su došli pre nego što sam ja došao Kolo, neki u moje vreme i ima ih malo posle, tako da bukvalno svi su u pogonu. Ja mislim da svakom čovjeku može da se nađe mesto unutar kuće. Drugo, ima ovde jedna povelja, osnivačka povelja ansambla Kolo, dakle, to je on propisano tada u Službenom glasniku, ona je ispisana, ja sam je našao na tavanu, negde tamo je bilo u nekoj paučini, i piše šta pri Kolu i u Kolu treba da radi, a to treba da radi škola, koju će posvećivati prevashodno igrači ansambla Kolo, koji će na toj školi biti, na kojoj će se učiti glumi, solfeđu, umetnu baletu, modernim igri, zatim istoriji, dakle svemu onome što nemaju u direktnom radu. Tako da neki posle 15-20 godina, tamo isto piše, oni će biti, stasaće i dobit će diplomu nastavnika za igre i predavat će narodnu igru po svim muzičkim školama na kojima će se osnovati odsek za narodnu igru. To je doneta odluka 48. godine i niko je nikad nije sproveo. Ja znam da ću je isto, ja teško sprovesti, ali evo, mi već polako ulazimo u neke kontakte.
došli smo do tog odseka, došli smo do visoke škole. E sad mislim da treba se vratiti, pri kolu će raditi niža škola, bit će odsek za tradicionalno pevanje i sviranje i polako će naši svi igrači da imaju obavezne časove, a to im stoji u sistematizaciji, ja sam to uveo u sistematizaciju njihovih poslova, da stoji da će oni imati prisustvati pre obaveznim predavanjima. Dakle, prepodne će da igra, da radi, a popodne će dva sata da dolazi još da se edukuje i nakon tri godine mi ćemo davati tu neku diplomu i faktički će imati sertifikat, što bi rekli licencu, da se može baviti time. Jer ne treba zaboraviti da ansambl Kolo kao Narodna biblioteka, Narodni muzej, ima matičnost. Da bi se ma koja biblioteka ili ma koji muzej u državi osnovao, on mora imati saglasnost matičnih kuća koje kažu da oni imaju uslove. Kod nas toga nije bilo, onda ima svega i svačega, vi znate šta ima sve po Srbiji. Naravno, mi ne možemo sve to poništiti, naravno, niti nam je želja, ali želimo da stavimo nešto u neke normalne okvire, pre svega one strukovne okvire branše, a naravno kasnije i zakonske. Jer krajnji cilj onoga što je moj neka borba i kamo idemo i stremimo i lobiramo, to je da se u Srbiji donese zakon o igri, poput Grka. I onda će se znati kako Moravac može da se igra i na takav način ćemo sačuvati. Kao što postoji zakon o zaštiti naše kulturne baštine, kulturnih spomenika, tako i ovo je kulturni spomenik nematerijalnog karaktera. A iduća godina, 2010. je upravo godina nematerijalne baštine i kulture. I to je velika šansa za Kolo, jer mi se upravo bavimo time. Nešto što je nekada stvorio neki narodni, anonimni stvaraoci, to vrlo kvalitetan. E, mi ćemo verovatno dati taj da kasnije uđe u skupštinsku proceduru, vidjet ćemo sa Centrom za igru, sa našim kolegama, umnim glavama, doktori nauka, poput Olivere Vasić, tu je gospodin Dragoslav Đađević, naših ovde ljudi, Ljane Kuzmanović. Pretpostavljam da u Srbiji imate dobru podršku upravo za tu priču. Upravo, i mislim da ćemo napraviti, dakle, odvojit ćemo koje su to igre, koji su to obrasci koji su nam, da li po knjigama sestra Janković, Ilin, Ljubica i tako da vidimo šta je to što ćemo staviti u zakon i to ne može da se menja. Dakle, sve možete menjati, praviti, budite vi neki novi narodni kreator i stvaraoc, ali nemojte ono što već narod stvorio da ružimo i da ga upropašćamo. E, tu je sad onaj osnovni zadatak Kola. A naravno, kad to stvorimo, stvorit ćemo i mnogo bolje uslove i poziciju samo ansambla Kola. Negde davno tamo, čini mi se da je to bila 80. ili 80. godina, kada je bila olimpijada u Moskvi. Mi smo otišli na lekarski pregled, jedini put, dakle, dok ja nisam se vratio kao direktor od 2003. godine, 2002.
Dakle, to je bilo pre 20 godina skoro, pauza je postojala, smo otišli na lekarski pregled. I ispostavilo se, kod iste ekipe sportske medicine na Košutnjaku, koja je pregledala 360 skoro sportista koji su otišli na Moskovsku olimpijadu. Po nekim njihovim proračunima, potrošnja kiseonika i tako dalje i sve ostalo, ja sam zaista bio tad u jednoj velikoj fizičkoj kondiciji, posle vojske stigao i tako dalje. Ja sam sve ukupno, kad pogledamo nas 44 u to vreme, i tih 360, dakle 400 ljudi, ja sam imao šesti rezultat, što je strahovito, to je iznenađujuće. To su sve vrhunski sportisti olimpijci, dakle pre mene su bili Matija Ljubek, kanuista, Slavko Nišević, čini mi se, mislim da su bila tri biciklista iz Slovenije i ja sam bio šesti. Dakle, futbaleri, rukometaši i sve. Ko se iznenadio, oni ili vi? Nismo se iznenadio, oni su posao, nisu mogli da veruju. Kao šta mi to radimo, kako se bavimo. Znate, mi svaki dan radimo 4 sata, od toga sigurno aktivno igramo 2. Ovo je ostalo neke male pauze, odmori, pevanje, što imamo, ali svaki dan. Dakle, kod nas nije ono kao kad se dođe futbaler sat vremena na trening prepodne, doviđenja, istrči, malo se zatrči, pa kod nas 7 minuta 10 se igra, a onaj drugi deo se presplačite. Pa ponovno, dakle, kad krene koncert koji traje sat i po, vi sat i po vremena ste aktivni. Otprilike puls dođe na neki 200-220 i minimum što ide dole, to je gornji pritisak, minimum što ide dole to je na 180. I stalo to varira. Dakle, mora se postojati i imati ovaj jedan dobar... I dobra kondicija. I šta se dešavalo? Mnogi naše kolege, kad su prestajale, dakle, to je sve sjajno trajalo i odlično je služilo zdravlje dok smo bili aktivni igrači. Kako se prestajalo? Niko od nas nije znao da stane na lep način, da nastavimo neku aktivnost. Nego jedan smo baš bukvalno se stajali, to je došlo do obolenja, pre svega srčanih, kardiovaskularnih, unutrašnjeg organa, bubrezi i tako dalje, ne govorimo o kukovima, kolenima, sve ono što ide i jako brzo nam umiru ljudi nakon toga. I mi imamo beneficije, 3 meseca, ja znam surovo, ja to tumačim, imamo ih jer verovatno prvi umiramo u generaciji. Ali to ne znači da mi igrački i životni vek ne možemo produžiti ako se malo kvalitetnije pobrinemo o tome. Tako da se mi ove svake godine kad krećemo, nakon ove pauze zimske, novogodišnji i božićni praznici, evo i sad, iako idemo na turnir, mi ćemo 8.-9. imamo sa menadžerom, 11. krećemo ponovo na te pripreme na planinu, gde imamo preglede kompletno od analize svih, dakle, krvi mokraće, tako onda testa opterećenja, kompletno kardiovaskularni sistem, ono što najbitnije pregledamo, masne naslage, kolike su, šta su, šta se jede, kako se jede, izbacuju se sve ono što je bilo slano i ljuto i tako dalje za ove praznike koji prestoje, ili u to vreme koji su prošli i vraćamo se u normalu. I mogu da kažem da zaista već imamo u odnosu na to, imali smo nekih loših rezultata, pa smo te ljude malo poštedili, dali im neki malo tretman, drugi program i oni su se sad vratili i bukvalno mi ne možemo sprečiti deformacije i obolenja koja se dešavaju i koja će se desiti, jer taj težak posao. Ali možemo zaista sve to malo da pomerimo bukvalno tu granicu, a to je već neka briga i nega. I drugo, imamo stalnog sada fizijatra, doktora Gorana Rodića, našeg vrsnog sportskog fizijatra koji je nekad bio u reprezentaciji fudbalski klub Partizan, vidim da putuje svugde. Baletski ansambli su kod njega i naši igrači svakog meseca, svaki dan kad se nešto desi, idu na terapiju, idu na tretmane, masaže i terapije, tako da sve manje bolovanja. Nemamo više čak i onih lažnih, na to uboli me koleno, pa 100% bolovanje. Mora da se snimi, dobiješ uput od šefa igrača, odeš kod lekara, lekar vrati mišljenje i ide se kod svog lekara. Naravno, lekar svakog od nas je pravo, zakonsko pravo, ali, znate, i taj lekar mora dokaže da nekome pukao mišić ili nije, a onom kojom jeste mora da zalečimo maksimalno. Tako da zaista vodimo da zdravstveni bilten bude sjajan. Mi nemamo sad bolovanje, uglavnom nam do bolovanja idu samo trudnice.
na prozoru moram da potenciram da se bavimo jako kompleksnom umetnošću. Dakle, to je, Grci su ga nazvali, dakle, to bi bilo negde u nekom otprilike kao etnoteatar grčki. A nažalost nismo imali škola koje se baš bave da možemo dobiti stručnjake za ovu temu sveobuhvatno. Dakle, u klasičnom teatru, u baletu, u operi, ovakvim, ako se postavlja obred, to je jedna predstava, bavi se sigurno 5-6 stručnih ljudi, reditelj, scenarista, kostimograf, scenograf, koreograf i kompozitor. Da ne govorimo o svemu, dakle svaki još ima nekoliko podgrupa. Kod nas sve to radi jedan čovjek, obično koreograf koji treba da bude sve to, što je nemoguće. I naravno, neko ko je više obdaren i ko se malo više potrudio, dođe do toga. Mi do nekog dobrog rezultata, definitivno ne može da dođe do onog rezultata. Iz prostog razloga što u celom našem poslu obred je najstariji. Dakle, nešto što se dešavalo, koledari, to ipak datira iz perioda kada je bilo i mnogo božstvo, dakle, pre hrišćanstva, verovatno, znate to, a se nešto zadržalo, pa je tu ušlo možda nekih detalja hrišćanstva, unese se neki, kao što su litije, one su postavljene zaštita od sela, od svih mogućih zla koje mogu da se dogode, a radi svake godine da bi bilo bolje i tako dalje. Dakle, svi ti obredi mi možemo, kao što ide godina svoj normalan tok, jel, možemo reći kroz neki agrar se dešavaju i obredi. Dakle, od tih nekih baš bukvalno mirnih, mrtvih dana oko koledara, pa kreće se od Božića, pa idu vučari, pa kasnije eto i poklade, pa kasnije kreću i đurđevdanski običaj, pa kasnije kreću i dodole, dakle ti nekih žetvarski, pa na kraju kreću, dolazimo do svadbi, dolazimo do svega onoga što tu su naravno i lile bile i sve ostalo. Dakle, bukvalno kako se dešava godina, kako se dešavaju određene radnje na selu, kako je stanovništvo jednostavno živjelo, sve zavisi da li je bilo više da se bavilo poljoprivredom, da li je to bilo obrađivanje zemlje ili bilo stočarstvo, sve zavisi, dakle, tako su i obredi išli. To je nešto što je zaista najstarije. Najmlađa je igra, definitivno tu. Kostim se održao, ali to valjda, kažemo, zadnja ta dva veka, dakle, kraj osam. Spominjete kostim, ono što, evo, i govoreći nešto malo pre u Beogradu, u prostorijama kola, nismo obratili mnogo pažnje, ali sigurno će interesovati naše gledalce je vrednost tih kostima. Ovo što imate i u vašoj kancelariji, ali i u onim prostorijama gde se čuvaju i održavaju nošnje, to treba istaknuti posebno, jel? Mi smo posebnu pažnju kostimu posvetili, jer kostim je ipak nešto što nas odvaja od drugih. A u Srbiji je toliko bogatstvo, faktički od sela do sela, da ne kažem od regiona do regiona, to su drastičnije razlike, pa čak i naši, naravno, naš narod koji živi u regionu, dakle u pograničnim, to je u susednim državama sada, još drastičnije se razlikuje. Mi imamo preko 2000 različitih primeraka, pogotovo ženski fundus je preko 90% originali. Muški je negde oko 50%, ostalo su rekonstrukcije i, što mi kažemo, kostim scenski. Možda je greota jeste sigurno igrati u originalima, ipak se to troši, to se ipak uništava. Mi pokušavamo da napravimo replike, dakle rekonstrukciju za svaki, da te originale negde ostavimo, da ih odložimo i za posebne prilike kad se nešto izbiza, kad su neke revije, počeli smo sa tim modnim revijama, u stvari etno koreo revijama, da radimo sa pravim manekenima, ne igrači da nose. Igrač je školovan i obučen da igra, peva, ima taj scenski zalika. Treba da izađe da pokaže kosti, ne može da pokaže kao maneken. I sad imali smo baš sa Kvikom, smo imali dve sjajne modne revije koje su maksimalno uspele, to nešto nevjerojatno i sjajno su prošle. Tako da te kostime posebno sad, sad smo napravili, pokušamo da stvorimo prave uslove, klimatske uslove za održavanje, za čuvanje tih kostima i što se tiče temperature i vlažnosti, posebne neke komore, naravno ne sve, nego te baš najvrednije. I mislim da ćemo uskoro završiti muški deo, mušku garderobu kako treba. I to je nešto što zaista mora da se vodi. Mi stalno otkupljamo kostime. Jednostavno kad dođe nekoj ponudi u kolo kostim, ja ne mogu, to je narodno nošnje, pardon, ja ne mogu da ga pustim, a da nešto ne uzmemo. Jednostavno,
dođe do toga da uzimamo. Tako da je kostim nešto što je otprilike, ovaj kostim je adekvatan možda nekom periodu kraj 18. veka do današnjih dana. Pesme takođe tu negde i postoje sad moguće što se tiče muzike, mislim da je malo novijeg karaktera lično, osim one koje se sviraju na tradicionalnim instrumentima kao što su gajde, baš tim najstarijim našim tradicionalnim instrumentima, jer nema zapisa bukvalno tih, ali što se tiče samog običaja, što se tiče radnje, što se tiče uloga, dakle nosioce uloga u toj određenim obredima i običajima, dakle tu ipak je to najstariji ovaj period i jednostavno sad idemo, ubacuju se igre koje su najstarije za određeno područje, ako je to Leskovačke koledari, zna se šta ide dole, zatim ako je to, ne znam, Krajina, Bučari, dakle, bukvalno gledamo ono što je najstarije da bismo ipak primili. Tako, postoji blagi nesklad u svemu tome, ali upravo mi pokušavamo, mi angažujemo da ne bismo mi pravili greške, reditelje, scenografe, kostimografe, da nam pomognu da urade ono što mi želimo, a nismo baš toliko obučeni i sigurni u to. Naravno, tu su nam i etnolozi, kustosi Etnografskog muzeja, dakle zaista sarađujemo sa svima, sa našim vrsnim stručnjacima, jednostavno ne smemo da prepustimo slučaj da nešto izađe na scenu, a da to nije to što treba, da ne bude prava informacija. Dakle, mi moramo dati informaciju, mi moramo dati lepotu, moramo dati kvalitet. Dakle, što je moguće bliže istini. Možda nekad se potkrade nešto što je prolazilo, međutim, definitivno sve manje toga, jer zaista pokušamo da radimo maksimalno. Vladaju, nazovi mediokriteti, forsiraju neku kulturu. Veliki je problem objasniti mladim ljudima, barem ovi koji treba da nose neku budućnost, zašto je značajno da znaju šta se radilo, koji su običaji bili, od čega se živio i između ostalog kako su izgledali ljudi sa ovih prostora, na koji način da privučemo te mlade ljude da im se predstavi. Kolo jeste simbol svega toga koje nosi. Ali kako da uđemo maksimalno u Srbiju? Prvo, moramo biti kvalitetni, dakle maksimalno pripremljeni, obučeni, to što radimo, da radimo bez trunke rezervisanosti, da maksimalno to, dakle, najkvalitetnije što je moguće. Drugo, moramo raditi na najmoderniji način. Dakle, mi ne možemo to predstaviti kako su meni možda nekada predstavljali to. Dakle, moramo sve ono što je danas u upotrebi od pomagala, dakle, naravno u moje vreme možda bio nekad onaj trakaš, kinoprojektor, što je smešno, se kad odavljaju pitaju šta je to i tako dalje. Dakle, sve ono što, dakle, putem kompjutera, putem kablovske televizije, dakle, putem najsavremenijih i ono što je sad u primjeni komunikacija, putem video igrica, da ne igraju, ne znam, neke ratničke igre, ne igraju fudbal, može i sve to, a zašto neko od njih ne bi bio neki igrač u kolu da se igra Moravac? Znate, pa kaže, to je to, pa da vidimo kako može da odigra. Dakle, jednostavno moramo da se bavimo time. Jedno vreme smo bili obični izvođači, znate, ceo sistem svetski je takav da će nam se reći šta mi treba da privredimo svetu ili, ne znam, svetskoj civilizaciji uopšte. Ali ja mislim da ćemo najviše doprineti ako iznesemo ono što jesmo. Dakle, ono što je naš proizvod, pre svega to je čovek i taj naš um, koji je zaista za mene neprevaziđen, ne zato što pripadam srpskom narodu pa ga hvalim, nego zaista iz razloga što sam obišao bukvalno ceo svet, zahvaljujući kolu, naravno. Shvatio sam, ne podcenjujem nikoga, ne podcenjujem nijednu lepotu, ja čak možda neke igre sam voleo lično kao igrač mladi da odigram, ali sam tek kasnije spoznao šta je
srpska igra i zašto je ona takva. Bukvalno, zašto se dete koje pokušava da hoda, da prohoda, uči se kroz igre bake, jednostavno prenosi se. To je jedna životna sigurnost. Tradicija jednog naroda je sigurnost za život i zato nastaje. Dakle, zna se kad se oblači najsvečaniji kostim u prilikama, što kažu za daj Bože i za ne daj Bože, kad su svadbe, kad su sahrane, kad su rođenja, kumstva, slave. I zna se da se to iznosi tada kad su momci i devojke stasali za udaju i ženitbu, kad treba da se vide, da se dopadnu jedno drugome i to je nešto što je tako. Jednostavno to moramo prikazati svetu i Evropi i onda će nas hteti. Ako oponašamo neke druge, tu ćemo biti slabi, nećemo nikad uraditi ono što oni rade. Tako da je po meni najvažnije da ono što je nicalo u narodu, a to je tradicionalna umetnost, ono što iznesu, dakle nije iskomponovano, nije putem kompjutera stvoreno, ali možemo ga uneti u kompjuter. Dakle, ne treba da uzmemo da stvaramo iz kompjutera srpsku tradiciju, nego unesimo tradiciju u kompjuter, sačuvajmo je i prikažimo je drugima, zainteresujemo našu decu i omladinu da se upravo tako, ako kažemo virtualno, neka ide tradicija srpska u to, a ne tuđa. Znate, mi imamo svoj trbušni ples, ako polazimo od toga, ne treba da uvozimo indijski, turski i ne znam, arapski. Dakle, imamo ga i u Vranju, imamo ga kod nas, ali ga izvodimo na način kako nama. Nećemo, mi nikad ne možemo biti ono što niti Indijci, niti Turci, niti Arapi. Mi smo Srbi i znamo kako to treba da ide. Dakle, naša dužnost je da prikažemo kako je to bilo i kako treba i dokle treba, dokle je mera srpska. Znate, ne možemo mi da prećemo preko nekih granica. A ono što je najbitnije, nikad potrebnije, nije bila potrebna, nije trebalo nego sada srpska reč, da se zna šta je to, da se zna šta je srpska igra, šta je srpska pesma, šta je srpska muzika. Jer takva je poplava da je bukvalno nemoguće oteti, a da ne čuješ, da ne vidiš i da ne probaš. Ali mi moramo da stvorimo uslove i da kad se proba srpskom, Srbima bude najslađe. Mi moramo da se okrenemo sebi, da zaista vrednujemo pre svega svog čoveka, sve ono što je donela, što ima iza nas, da bismo znali šta ćemo i kako ćemo dalje. Mi ako ne vrednujemo našu igru, naši su izvori ono što je nekada igrano pre 50 ili 100 godina. Igra se i sad se kreira u narodu, ali to će se možda koristiti za neki period koji tek da ulazi. A mi sad moramo nazad tih 50, 150, 200 godina i to je osnova za jedan uspešan rad. Ako to prezentiramo mladim ljudima, oni će se time baviti prvo iz ljubavi, hobijem, a odatle zainteresovati, završiti škole, ići na određene kurseve ili ne znam šta već postoji da bi postali vrhunski u tome. Ili u kolo, ili ne znam, u fudbalsku reprezentaciju našu koja ide sada u Južnu Afriku, ne ulazi se da se nauči igrati fudbal, nego tu dolaze najbolji. I to je ono što je osnova. Dakle, moramo pokupiti najbolje cvetove Srbije, to jest igrače, muzičare i pevače, dovesti ih u kolo, a kolo mora biti toliko jako da im obezbedi, ako je nama sedište u Beogradu, da žive normalno u Beogradu i da posle zajedno napravimo ovaj program koji ćemo prikazati pre svega narodu u Srbiji, zatim Srbima van Srbije, pa tek onda trećoj, po meni, to ćemo naplatiti i ostalima koji žele u svetu da vide srpsku tradiciju. Ako se slažete da krenemo na put za Mrčajevce, da vidimo odakle ste i da onda govorimo malo i o toj stvari koja je u budućnosti kola, u skorijoj budućnosti, krećete na turneju koja je zaista velika za sve nas. Slažem se. Ovo je selo ili
sad Varošica, Mrčevci, sam centar Srbije i Šumadije, a mi smo na samo 5-6 km odatle u selu Ostra, ispred porodične kuće Kuzmanovića. Iako ovo zimsko vreme i oštar vetar uvlače hladnoće u kosti, bi nam toplije zbog ovakve scene. Ima za govor čoveka hladnoća. Jeste dobro? Hvala Bogu, sve ide. Vidite, ja Ljilje, nomad Ljilje, ima li dojica? Ja sam biti skoro deda. Ne, on ide dojica. Pa ovde bukvalno počinje sve, ovde je genski sve, ovde mi najslađe šljiva, jabuka, sve mi ovde prija, voda koja se pije. I verovatno biće, ono, Kuzmanovića je ovde stvoreno na osnovu ovih, svih ovih, sve ovde što raste, niče, stvara se. A i ono što je za mene najbitnije, što se tiče mog posla i moje velike ljubavi prema igri, u ovim kućama dešavalo se leti, dešavalo su se raznorazne igranke, neko je zidao kuću, neko je išao vojsku, neki su se ženili, udavali. Svake subote u zadruzi ovde u Ostri održavane su igranke pod vedrim nebom, onako uz sijalicu, ranije uz fenjer, kasnije uz sijalicu, uz Bogoljubovu harmoniku i Belićev bubanj. I tako da je tu ono što sam definitivno zavolao. Ja sam naučio da igram na nekom drugom mestu, živeo sam u Banja Luci, rodio se u Kikindi. U Banja Luci u Vasi Pelagiću sam naučio da igram, prve korake napravio, majka mi nešto pokazivala kod kuće, ali ovde sam definitivno to zavoleo na pravi način. Ovde sam spoznao tu neku čaroliju igre, da bih rekao, nešto što postoji, ono što bi rekli ljudi, neki homo ludens, neka čuda, ono da je čovjek genski po rođenju vezan za igru, pa još kad se nalazi na svom tlu, onda nema veće sreće i ono da se prihvati, da se primi, da to nije samo hobi, nije to samo ljubiteljstvo, što bi rekli Rusi, to je istinsko nešto što je u nama i u jednom momentu kad se to akcentira, kad se neko to probudi, onda se to bukne i razvije na pravi način. Živimo, ali dođemo, let je ovde, dođemo s vremena na vreme kako nas put nanese i evo sad je vreme da sredimo i manje naše, da sredimo ovu porodičnu gensku kuću, što ja kažem, dakle porodična, tu se moj deda, u stvari moj otac se tu rodio, deda se rodio u kući iznad, tu se moj otac rodio, tu se oženio, tu ovu sobu donju su napravili kad su se uzeli otac i majka i tako kasnije tek otac nešto pravio. Onaj mekar tamo, to sećam da je bio i služio da bude kao naš seoski frižider za mleko, za kajmak, za sir, ali je služio i to nam je bilo i kupatilo. Sećam se i babe i dede, kasnije mi kao deca, to je bilo neko kupatilo, to je voda išla, tekla dole. Zaista nešto što je niklo u narodu, kao igra kojom sam se bavio, kojom se bavim danas i danje, koja će ostati. Kad me neko pita kako bih ja to ispočetka, na isti način ništa ne bih menjao, ne bi bilo slatko, ne bi bilo lepo, ne bi bilo te lepote. Generalno, za mene sve počinje odavde, ovde je sve to stvoreno, ta ljubav, noćne neke priče, sedenje sa majkom, sa dedom, sa babom, sa ocem, kad stigne se na odmor dođe i tako, mi smo ovde bili svake godine 2 meseca, jedva smo čekali, dakle ovaj put dug dole od Mrčevaca, do ovde neki 6 km, mi smo to izleteli, bukvalno kao ono, mali, baš od 4-5 godina, tad ne sjećam se baš toliko, ali i kasnije osnovna škola dok nije proradio autobus. I bukvalno svu lepotu i ljubav koju imam prema poslu, prema igri, mislim da je stvorena ovdje na pravi način, da su mi je stvorili ovi ljudi okolo, jer u krajnjem slučaju igru su i oni stvorili, neki anonimni autor koji je živeo na selu, ne na Terazijama, ne tamo, ne ovamo. I zato kad god mi treba ovo, ja dođem ovdje, nikako ne nosim sa sobom, ali svu ljubav koja mi je ovdje stvorena
nju nosim sa sobom. Kad sam došao na mesto direktora, razmišljao sam o tome kako da napravimo nešto što pripada svetskim ansamblima, svetskoj vesti, nešto što će pomoći da se mi brendiramo na pravi način, nešto što će pomoći da prikažemo svetu ko smo, šta smo kao Srbi, kao narod koji dolazi odavde, koji je toliko u poslednjih i unazad nekih 10-15 godina satanizovan, nešto da jednostavno krema, da opet to zvuči da bude ne svakidašnje. I bila mi je želja da krenemo na istok, a da se vratimo sa zapada. I bukvalno sve je bilo to zatvoreno i sad je to zatvoreno, međutim mnogo dugo traje. 4,5-5 meseci bi mnogo bilo za kolo. Ostavili smo nešto i za 2012. Svake druge godine ćemo raditi. Ove godine idemo do Japana. Imamo 40 dana tamo, 30 koncerata, 6 seminara da naučimo Japance kako se igra srpska igra. Nakon toga u povratku imamo 10 dana u Pekingu, dakle samo u Pekingu, u Kini, vraćamo uzvratna poseta njihovom državnom ansamblu u okviru dana srpske kulture u Kini. I to bi otprilike tih nekih 50 dana ćemo provesti tamo. Nakon toga je sledila velika evropska turneja, a ona se zasniva da ćemo biti na velikim operskim scenama u centralnoj Evropi, znači tu je Frankfurt, tu je Stuttgart, tu je Ženeva, Lyon, Cirih, Milanska Skala, nadam se, ili ova pomoćna, koja ima više gledalaca, i Beč. To je otprilike ovako u prvom tom delu, to je februar, mart i april. Završili smo za sada plan do negde kraja juna, početka jula, i vidjet ćemo, završili smo koncerte u Srbiji, ćemo imati u drugoj polovini godine. Tako da, zaista jedna bogata godina, ove godine 70, iduće godine će biti oko 100. Mi idemo, putujemo, stvaramo nove programe, stvaramo nove koncerte, stvaramo nove prijatelje, i stvarno ne samo kola, nego prijatelje srpskog naroda, ljudi koji, eto, kao ja što sam odavde potekao, potiču zaista sa predivnih naših, iz predivnih sela, iz predivnih kuća, domaćinstava, porodica. Želimo da ih predstavimo na pravi način širom sveta. Reklo bi se kolo duše Srbije, bukvalno 62 godine, toliko koncerata, toliko putovanja po Srbiji, toliko gledalaca na našim koncertima, sve igre su nastale na tlu Srbije, stvorio ih je neki narodni pravi umetnik, koreograf, pesnik, kompozitor, sa puno svoje duše, i zato smo nazvali ovo svet, smo svi u jednom kolu, u kolu koja je duša Srbije. Mislim da ovo sad što se desilo, to je nešto što definitivno je potpuno novo, za sve igrače ansambla Kolo.
je ovo potpuno novo. Program kao i za većinu publike, ja pamtim, igrao sam možda dve, tri, od toga još smo dve obnovili koje ni ja nisam igrao, a skoro sam 30 i kusur godina u kolu. Tako da, evo, videli ste, karta više se tražila, prepun Sava centar, mogli smo vjerojatno još jedan koncert, ali sačekat ćemo povratak iz Kine i Japana i onda ćemo prirediti potpuno nov program. Sada nam ovi kao narodu božićni uopšte blagdani, a polo malu pauzu pravi i onda kreće na tu veliku turneju. Šta očekuje Kineze i Japance kad je program u pitanju? Pa evo, tu nam je i gospodin Masunaga koji organizuje naše gostovanje i ono što očekuje publiku, očekuje ih isto ovako, jedno otvoreno srce, puno energije koje iznose igrači ansambla Kolo. U stvari ono što jeste u genima srpskog naroda, srpskog čoveka, domaćina. Ja nosim sve ono što je lepo iz ove Srbije, pre svega ljudi to sami prezentuju, a dugo su nas pre svega ovakvi običaji, ovakve igre održale i vjerojatno jesmo to što jesmo, zato što smo se priklonili i čuvamo i negujemo tu tradiciju koja se prenosi s kolena na kolena. Ja ovog puta i oni koji to rade i koji ne rade, koji vole, neko mora igrati, neko mora izvoditi, neko mora gledati, učestvovati, ali bukvalno svi učestvujemo. Želim da čestitam božićne praznike i novogodišnje praznike svima, da im poželim da im godina bude uspešna, što kažem, uvek treba bude uspešnija, kao i mi. Ako želimo da ostanemo na ovom nivou koji je ove godine bio, a ovo je zaista najplodnija godina u posljednjih 10-15 godina, onda moramo 10% da više radimo nego ove godine. Tako i svima želim uspešniju godinu, znači i više rada, sreće, zdravlja pre svega i puno dece. To nam je potrebno. Jednostavno, snažno, moćno. Vreme je za Village Jet.